Marko se vratio ovom medaljom, evo je, i ovim pehrom sa jednog velikog međunarodnog turnira, gde je osvojio prvo mesto. Sve ostalo ti, obično vi ne pamtite kako se zovu ti protivnici, ali valjda se zapamti iz kojih zemalja. Ajmo, prva borba. Prva borba, radio sam i za senior i za mlađe senior. Prva borba je bila protiv Slovaka, znači domaćina. Aha. Tu sam pobedio, pa sam opet sledeću borbu radio sa Slovakom. To je u seniorima bilo i tu sam izgubio. Sledeća kategorija je bila, znači, za mlađe seniore, to je do 21 godinu. Tu sam uzeo prvo mesto. Prva borba mi je bila sa tim isto Slovakom što sam izgubio od njega i dobio sam ga 8-2. Relaširao si? Da. 8-2 sam ga dobio. Nerašeno, što bi rekla. I tu sam imao posle još jednu borbu, isto je bio domaćin i finala je bilo, ja mislim, sa Poljakom. Ne znam baš tačno kako se zove, pošto je teško zapamtiti imena i prezimena. Najmanje bitno. Bitno je da si ga dobio. Kako, da, koliko je bilo u finalu? 5-0 sam dobio. 5-0? Da. Jako takmičenje. Ono što sam ti ja rekao prošli put kad smo se videli na stadionu Omladine, to se zna da si ti, da imaš šampionske vrednosti, ali da si u jednom trenutku zastao malo. Ne znam zbog čega, da li se zaljubio, da li škola, da li nešto treće, četvrto. Od svega pomalo. Od svega pomalo, da. Dobro, sve je to lepo. Ali vratio si se u pravom trenutku i nešto je najavio. Dakle, imamo Uroša Mijalkovića, reprezentativca koji ide na velika takmičenja. Sad si i ti pridružuješ da Uroš ne bude sam. Da, pa šta da kažem, potrudio sam se malo. Skočio da treniraš u poslednje vreme, da, da. Onako baš kako treba. Da, treninzi su i naporni, i svakodnevni, i tu mi je i fakultet, div sport je tu uključen i to mi dosta pomaže da održam tu fizičku kondiciju. Ti si u Nišu? U Beogradu. U Beogradu? Da. Na koje godine? Na druge. Na druge. Pa kad, jer ti i Uroš zajedno se nalazite pa trenirate, kako to, kako zajedno organizuješ? Je? Idemo u Beogradu smo, znači, zajedno i idemo na treninge zajedno kod Korbanovskog. Naravno da je naša glavni krivac da te on vratio, da tako kažem, ovom sportu, to je sigurno i Uroš koji je uticao na tebe, vi ste drugari od Balena. Pa tu, Uroš je uvijek tu bio uz mene, uvijek me je držao pored njega kao da budem partner i onda mi je tu pružao stalno, terao me da radim i ja što više i onda, eto, to se isplati. Ti si pre ovog turnira najavljen kao član reprezentacije Srbije, ovim prvim mestom samo si potvrdio to. Da, pa ja sam radio za reprezentaciju za mlađe senjere Balkansko, da. Tad sam bio peti i evo, bilo je državno prvenstvo prošle nedelje, bio sam drugi za senjore i evo sad sam radio za užu Srbiju, radili smo ekipu, to je pripremno takmičenje za regionalno evropsko. Čekaj, idemo redom, ti sad u minus 75. Da. To tvoja kategorija ili bi mogao malo da skineš pa još? Pa mogao bi da skinem kilažu do 67, ali eto, za sad mi odgovara i ova kategorija. Što bi bilo dobro za tebe? Pa vjerovatno bi. Da. Reci mi, aj sad da napravimo paralelu, koje su karakteristike Uroševe, koje tvoje i gde ste zajedno? Vi ste, vi ste jedna škola Nešina kad je pirotski karate u pitanju. Jeste, pa od momenta treniramo zajedno, ne znam. Svako je specifičan na svoj način. Ko je agresivniji od vas dvojice? Ko je barbeniji? Pa on je jači, on je fizički jači. On je ipak teža kategorija, tako da ja sam tu, čekam stalno, ja sam... Aj sad dogovaraj malo Uroše pa kaži šta je njegov, koje su njegovi kvaliteti? Šta, gde je on baš, da mu niko ništa ne može? Šta ima on od udaraca? Noga, da, ruka, mu, kretanje? Noge su mu tu, ja mislim da su njemu noge glavne. Svakog može da preseče nogom. Bilo da krene, uvek je tu, ako vodi, uvek može da sačuva rezultat nogom. Bilo da krene, opet će nogu da mu zavuče. Jak je gore, ne može, pošto sada i nema klinča, ali i ranije nisu mogli ni da ga baca, on je dosta bacao. A kod Marka Rajkovića šta je karakteristično? Ja sam lakši, pa sam, brži sam, imam tu kretnju, brži sam. Stalno sam tu na moje distanci, pokušavam da budem bliži i da ja prvi uradim ili ako on krene, pošto sam brži, sečem uvek napad. Ste imali neke ozbiljnije sparinge malo? Pa... Da zaboli kad udarite? Između mene i Uroše? Da, ili... da, da. Pa bilo je ranije kad smo radili baš sparinge, sada ne radimo toliko sparinge, pošto imamo svake nedelje takmičenje.
Tako da... A i sad mi kaže, ja gledam karate, sudije dozvoljavaju da udarate protivnike ili 100 kazneni poeni. Ako pa, namer udarac, gde je linija dokle smeš? Kontrolisani udarac. Nije knockout kao u boksu, kao u kickboksu. Jel mora ono da se zaustavi ispred lice ili možeš malo i da ga... Može mali udarac, malo, mali tako. Kontakt, da. Mislim, u seniorima je sad to malo i jači kontakt. Ti si, ovo je zlatna medalja tvoja lična i ovo je tvoj lični pehar, ali ti si u reprezentaciji Srbije osvojio takođe, nešto mi je dojavio treće mesto. To je sad bilo isto, da. Radili smo ekipa. Ekipa tako u Srbije. Tako je, ekipno, da. Da. I radili smo protiv Mađara, to znam. Prvi meč sam radio, vodio sam 4-1. I onda su sudije dosudile kaznu više. Imao sam 3 kazne. I onda je sudija dosudio još jednu kaznu koja nije bila. Upisali su tamo greškom i onda su dobio sam diskvalifikaciju. I to je 8-0, sledeći je radio 1-1. Onda je Joksić... radio, pobedio 8-0, radio se ekstra meč, odlučio je trener da radim ja i tu sam gubio i na kraju sam uradio nogom jedan poen koji nije bio dosuđen, tako da su nas oštetili, su nas sudi u ekipnom. Uvek to bilo. Već je bilo i kasno, to je bilo u 7-8 uveče već, a došli smo ujutro u 7. Da. Tako, kao i uvek. Neša nam je javio, rekao da u junu ćete i ti Uroš na evropsko regionalno prvenstvo. Da, to je, ovo je sad bilo neko pripremno evropsko, za to evropsko regionalno. Tako da bilo bi lepo da idemo, pa se nadamo nekom uspehu. Da. E sad ovo me interesuje, to uvek pitam i Uroša, kad se vraćaš za Beograd? U nedelju. U nedelju. Tu si ovih dana, treniraš uvek kad si tu. Da. Da, kako ide fakultet, uspevaš? Fakultet ide. Uroš se malo žali da malo izgubio korak, ali s obzirom da je on stvarno bio opterećen. Da, on je bio preopterećen, je bio, tako da dosta i putova, ajde, ja imam takmičenje ovde u Srbiji, on je dosta putao van Srbije, što znam i na mojem koži kako se odražava. Svi su za Uskrs tvoji drugari, video sam Uroša, bili ovde, ti si bio u Slovačkoj. Da. Jesi se čuli? A tom prilikom da poželim svima srećan Uskrs. Da. Čuli smo se preko Facebooka, preko gde već na internet mreže. Mi smo napisali na portalu, ako si gledao, da si poslao uskršnu čestitku Piroćancima. Hvala ti na tome. Čestitam za zlatnu medalju, čestitam za ovaj pehar. Da se ne naljute naše kolege iz PIK-kanala, ti žuriš sada tamo. Još jednom, evo ti ruka, srećan put za Beograd. Hvala. Čekamo nove rezultate, pozdravi Uroša, čekamo nove rezultate i kad bude vreme za regionalno, vidjet ćemo se ponovo. Marko, sve čestitke. Hvala.